Gosti iz cele Srbije i inostranstva potražili su ovog petka osveženje u Jagodinskom akvaparku, koji je idealno mesto za rasklađivanje u vreme tropskih vrućina. Iz Kragujevca, pa sve je lepo. Ja sam oduševljena, prvi put sam ovde. Za decu ima program, tobogan i mislim, stvarno je prelepo. Tako da ima svega, evo i ovde može da se pije piće i u bazenu, što nema, u Kragujevcu nema toga, nažalost. Tako da, svaka čast za Jagodinu. Lepo je atmosfera, ima znači dosta lepih stvari, familijarno da dođemo, da se opustimo, vrlo je zabavno. Sparat će da dođete u Jagodinu? Da, svaki put. I uživate? I uživamo, naravno. Ja sam iz Beograda i jako volim ove bazene, jako su tople i pristupačne su cene i puno ljudi dolazi. Ja sam ovde već par puta. Ovde mi se najviše dopadaju tobogani, a ja sam iz Užica. I sa kime dolaziš ovde? Sa mamom i tatom. I sestrom. I sestrom. A šta kaže mama, šta je u Jagodini to dobro da vi dovodite decu stalno? Deca su oduševljena toboganima. Baš im je lepo, dva dana smo ovde i dolazimo opet, sigurno. Dobar dan, mi smo iz Aranđelovca, prvi put smo ovde i sve nam se dopada, sve je super. Jeste to čuli za akvapark u Jagodini, pa po preporuci došli ili ste i ranije dolazili? Pa ne, čuli smo, onda smo došli da se uverimo, da vidimo kako je, kakav je provod. Ste se uverili? Jesmo, dobar je. Evo i dete uživa. Porodično ste došli i dopada vam se sve. Dolazite ponovo? Sigurno, sigurno ćemo doći. Ja sam iz Jagodine i jako je lep bazen ovde. Baš je lepo. I lepo se provodi, šta ti se najviše dopada? Ovde olimpijski bazen i tamo. Odakle si i šta ti se najviše dopada ovde? Iz Beograda i tobogani. Došla sam da idemo oko park na najednji dana. Imam mesečnu. Dolazim svaki dan. Došla sam na odmor, mislim da na jedan dan. Ovo mi je prvi put, nisam ranije bila i baš mi se sviđa. Jedno mesto kod Smederova, pa ovaj tobogan i topla voda. Pa jedno 3-4 puta godišnje dođu, kad ugrabim slobodno vreme. Sa porodicom, je li tako? Da, sa porodicom. I obično ovo bude ni neko letovanje, je li tako? Pa obično bude letovanje, da. Ja sam sa Kosova. Kako bi ocenila ovaj akvapark u odnosu na neke bazene na kojima si ranije bila? Super. 10/10, mnogo je bolje nego, mislim, na bazene koje sam išla i u drugim gradovima, ovdje mi se više sve dalo. Imam mesečnu kartu. To svake godine uzimaš mesečnu kartu da bi se kupao? Sve godine, da. Dolaziš sa društvom? Sa sestrom. Mi smo iz Danske. Došli smo na odmor i došli smo ovde. Lepo ovde. A šta je to lepo u Jagodini? Pa sve i vreme, i bazen, i sve šta ima ovde. Sa porodicom ste ovde, imate malu decu, i kako je za decu ovde u Jagodini? Super. Vi smo iz Dansku. Akvapark je dobro, ima gde bazen, dobro vreme je sad, super je. Puno ljudi, turističke posete, dosta bazena, ne znam, sve lepo. Svaki godine dolazimo i lepo ima. Ja sam iz Berlina. I ovde je super, svaku godinu dolazimo ovde i sve ok. Svaki dan smo ovde, 5-6 sati se igramo, pijemo nešto, jedemo, 100%. Sve ok, sve super. All is good. Najmlađi posetioci naravno najviše vole tobogane i kažu da im je lepo u akvaparku. Pored bazena svakog dana se održavaju zabavni programi u kojima posetioci mogu da osvoje nagrade. Akvapark u Jagodini je idealno mesto za vikend ili letnji odmor, to ističu gosti iz svih krajeva Srbije. Radno vreme akvaparka je svakog dana od 10 do 18 časova.